Poštovani gledoci, dobar dan i dobrodošli. Ovo je prvo izvlačenje nagrada Centro proizvod nagradne igre. Pripremi C za nagrade. Začin C, C supe, C piripi, C pudinzi, C šlagovi, C prašak za pecivo i vanilin šećer, C začini, C kolači, C dodaci i sosevi i ostali C proizvodi. Omogućili su svima vama da učestvujete u Centro proizvodovoj nagradnoj igri. Nagradna igra trajaće do 5. maja i svakog meseca na javnom izvlačenju, poput ovog danas, izvlačit ćemo dobitnike mesečnih nagrada. A na poslednjem mesečnom izvlačenju, 17. maja, izvući ćemo i dobitnike glavnih nagrada. Stana u Beogradu i 2 miliona dinara. Sve što treba da radite tokom Centro proizvod nagradne igre jeste da pripremite C za nagrade. Kupujete kao i do sad svoje omiljene C proizvode, prazne ambalaže sa ukupno 50 poena spakujete i pošaljete na poštanski fah 757 11001 Beograd i to koliko god puta želite. Glavne mesečne nagrade koje ćemo večeras izvući po prvi put su 1 milion dinara na platnoj kartici, putovanje u Rim za dve osobe i džeparac od 2000 evra, opremljena kuhinja po vašem izboru, frižider sa ledomatom i dvokrilnim vratima, LCD televizor sa kućnim bioskopom i još 1000 Centro proizvod poklon paketa. I pre nego što pristupimo samom izvlačenju, predstavit ću vam članove komisije. To su Ivana Marković, PR kompanije Centro proizvod, dobar dan. Radoslav Radumilo, Horeka, menadžer kompanije Centro proizvod, dobar dan i vama. I Ivana Ađanski, predstavnik marketinške agencije Grey Worldwide. Dobar dan i dobrodošli svi. Nagrade će danas za vas izvlačiti već poznate lice. To su Marija i Aleksa. Dobar dan, drugari, dobrodošli. Jeste spremni? E, odlično. Prvo izvlačenje nagrada Centro proizvod nagradne igre može ovog trenutka da počne. Izvolite, malo tu promešajte koverte, znate kako to ide, deca se uvek najviše tome raduju, a prva nagrada je 1 milion dinara deponovanih na platnoj kartici za bezgotovinsko plaćanje. Naravno, uslov je da svi kriterijumi budu ispunjeni, o čemu će odlučiti komisija. Hvala Marija, evo ja komisiji predajem, izvolite. Znači, poenta je da unutra imamo prazne ambalaže sa ukupno 50 poena. Svi koji su učestvovali u Centru proizvodovoj nagradnoj igri znaju kako se to radi i kako se prikuplja. Ono što je najvažnije, ponuda Centru proizvodovih proizvoda je toliko velika da zaista mogli ste odabrati šta god želite i šta volite da konzumirate. Sad samo da vidimo, neko je to dosta vešto ulepio, što će vama biti mali problem, ali važno je da je, dakle, sve kako treba po propozicijama nagradne igre. Sada ćemo vidjeti da li je to sve u redu. Samo... Jeste, u redu je sve, samo da vidimo ko je to. Ko je to dosta kreativno ovako izlepio. To je Ivanka Matić, 11300 Smederevo. Evo, tu je i adresa i telefon. Izvolite, pogledajte. Da li se dobro vidi? Da. Sve je u redu. Dakle, to je dobitnica naših 1 milion dinara, kao što rekoh, deponovanih na platnoj kartici. Sledeća nagrada je putovanje za dve osobe sa džeparcem od 2000 evra u dinarskoj protivvrednosti, takođe deponovanih na platnoj kartici za bezgotovinsko plaćanje. Aleksa, mladi gospodine, izvolite, pokažite kako se to radi. Sad ćemo videti ko je dobitnik. Hvala, Aleksa. Predajemo komisiji, izvolite, za Centro proizvod nagradnu igru. Naslovljeno je kako treba, to je ono što sam ja uspela da vidim. Vidjet ćemo sada da li je ono najvažnije sve u redu. Sve je u redu. Ok, hvala Ivana, samo da vidimo ko je to. Živković Dušica, Rastka Nemanjića 17, 18.000 Niš. Evo, izvolite, pogledajte. To je to. Marija, kuhinja po izboru, opremljena kuhinja po izboru našeg dobitnika o kojem ćeš ti odlučiti. Potrebno je samo da ima ukupno 50 poena na prikupljenim, hvala Marija, ambalažama Centro proizvodovih proizvoda. Izvolite. Da li je sve na broju?
Ja se sve trudim da ne pričam, da vas ne dekoncentrišem kad brojite puno malih papirića, znači sve u redu, to je ono što nam je najvažnije. Hvala lepo. Znači, dobitnica kuhinje opremljene po sopstvenom izboru je Vesna Stojaković, ulice Braće Vidaković 73A, 22410 Pećinci. Čestitamo i vama. I idemo odmah dalje. Sledeća nagrada je frižider sa ledomatom i dvokrilnim vratima. To je jedan ozbiljan frižider. Šta bismo sve stavili u njega. Aleksa, ko ćeš da odlučiš ko će ga dobiti? Izvoli. Ajde malo dublje da vidimo ovaj. Da se zagnjurimo, vidiš ti koliko tu ima svega. Opa, hvala ti. Ha, kako si našao nešto sa medom, vidiš. Dobro. Znači, frižider sa ledomatom, frižider sa dvokrilnim vratima. Prilično lepa nagrada. Brojimo poene. Bravo. Svi su ozbiljno shvatili ovu nagradnu igru i poslali su sve kako treba. To nam je drago za videti, da nema nekih grešaka i pogrešno obračunatih poena. Za Centar proizvod nagradnu igru Nada Živanić, Jug Bogdanova 4, Beška. Evo, pogledajte. To je to, čestitke i gospođi Živanić. I konačno LCD televizor sa kućnim bioskopom. Marija, izvoli, baci se na posao. Da vidimo ko će nas gledati na novom ekranu uskoro, već sledeći put kada bude izvlačenje u aprilu mesecu. Hvala Marija, izvolite. Je li sve tu? Odlično. Hvala vam Ivana. Srđan Poštić, 35205 Jovac. I evo, saznali smo ko su oni koji su imali najviše sreće na samom početku nagradne igre. Najiskrenije čestitke ispred kompanije Centro Proizvod u ime svih prisutnih u studiju i u moje lično ime. I uživajte u svojim nagradama. Spisak dobitnika mesečnih nagrada i mesto dodele nagrada bit će objavljeni u dnevnom listu Blitz 19. marta, kao i na sajtu Centro Proizvoda www.centroproizvod.rs. Na ovom sajtu bit će objavljen i spisak svih 1000 dobitnika Centro Proizvod poklon paketa, koje će Marija i Aleksa početi da izvlače za nekoliko trenutaka, odmah po završetku našeg uključenja. Uz čestitke svima još jednom, želim da pozovem sve dobitnike da nam se pridruže na svečanoj dodeli nagrada 28. marta u Delta Cityju, gde ćemo vas čekati u centralnom atriumu. Naravno, to nije kraj, kupujte i dalje Centro Proizvod proizvode i pripremajte C za nagrade. Mi vas očekujemo ponovo na sledećem mesečnom izvlačenju Centro Proizvod nagrada 12. aprila. Želimo vam više sreće ako danas niste imali, jer vaše koverte ostaju i za naredno kolo, s tim što vas pozivamo da slobodno šaljete još, jer šanse će vam samim tim biti veće. Puno vam hvala i vidimo se 12. aprila. Veliki pozdrav do tada. Doviđenja.